Folk legenda Jašar Ahmedovski otvorio je dušu i na ivici suza po prvi put progovorio o pokojnom bratu Ipčetu Ahmedovskom, ali i kolegama koje su ga izneverile. Njegov brat Ipče bio je pevač folk muzike, poginuo je 1994. godine u zenitu slave u svojoj 28. godini života. Da je ostao živ, danas bi bio jedan od najvećih pevača na estradi, to svi znaju. On je pevao sa lakoćom visine, trilere, to retko ko može. Ja jedino njegove pesme pevam na svojim nastupima. Ima 26 godina kako je poginuo. Dugo nisam mogao da pevam njegove pesme, ali ja imam obavezu da ih pevam. Dugo nisam ni mogao ni da ih slušam. Njegova pogibija nas je sve poremetila. To ne bih poželao ni najvećem neprijatelju. To je bila velika tragedija za sve nas. Ja sam se jedva iščupao, ali žalit ću dok sam živ, rekao je Jašar. On je potvrdio i kako je prekinuo odnos sa nekim pevačima nakon Ipčetove pogibije, jer se nisu udostojili ni da mu izjave saučešće, a kamo li dođu na sahranu. Zaista je tako. Sa mnogim kolegama posle toga nisam govorio. Oni su poznavali Ipčeta, sa njim su se i družili, izlazili. Ja sam tada mislio da smo sa kolegama kao familija. Mislio sam da mogu bakar da nam izjave saučešće. Nije niko morao da dolazi u Makedoniju. To sam očekivao od nekih ljudi koji su bili jako bliski. Sa mnogima ne govorim ni dan danas i nikad neću govoriti jer ne zaslužuju, rekao je Jašar.